Jedan od poslednjih treninga pred nastavak takmičarske sezone u Superligi Srbije za rukometašice BK Metabukovičke Banje, novo staro ime u klubu na poziciji prvog trenera Saša Bošković. Čućemo kako ste spremni za debi nastup u novoj 2018. godini. Putuje se u Beograd ekipi juniora u subotu od 17 sati. Pa pre svega da pozdravim gledalce televizije Sunce i da kažem da mi je jako drago da sam se ponovo vratio u grad. Evo, posle 10 godina sam ponovo u svojoj hali, svom gradu, svom klubu. Hajde, prva utakmica. Mi imamo jasni cilj, znači do kraja sezone praktično mi moramo pobedimo sve utakmice ako hoćemo da budemo prvi, tako da nam je lak zadatak. Znači moramo sve da pobedimo i da budemo ono što sam ja do sada navikao, to je da dobro radimo, da dobro treniramo i da uvek će to da da rezultat. Evo, praktično smo imali otprilike 20-ak dana kako sam ja sa devojkama. Kreće prva ta utakmica, junior u Beogradu. Bekament je imao problema sa juniorom ranijih godina. Mislim da sada ne bi trebalo da bude, ali opet ja kažem, mi samo trebalo da gledamo nas, da se mi dobro spremimo i bez obzira da igramo sa juniorom, medicinarom, Naisom, Jagodinom, Kikindom, nebitno s kim igramo, mi moramo da damo maksimum. Jer samo ako damo maksimum, to donosi rezultat. Opet ja kažem, sve zavisi od nas, manje od njih. Ono što me jako raduje da devojke dobro rade, da prihvate ono što ja tražim, da ćemo puno trčati, da će biti tu, opet ja kažem, bit će to sigurno i grešak, ali što je normalno, ja se nadam da ćemo to da svedemo na minimum i treba da se spremimo za taj april mjesec kada nas očekuje play-off. Prelazni rok je praktično do 28. februara, ima dosta pomeranja u ekipama. BK Metabukovička Banja raspolaže sa popriličnim fondom igrača, međutim na nekim pozicijama možda i fale igrači ukoliko se žele najviše ciljeva. Jeste, evo, pokušali smo tu da dovedemo na malu Nacu, smo doveli Anatanacković iz medicinara, očekujem tu da nam se priključi Kačarevićka i Tomkovićka koji su trenutno na arbitraži i Lojpur koji ima trenutno mnogo obaveza, zato što je u klubu u Radničkom, ima postala je direktor, pa ima verovatno puno obaveza i vidjet ćemo kad će ona da se priključi. Ono što se ja nadam da ove devojke koje su tu budu zdrave, da svi zajedno, ja kažem, uspeha nema bez dobre uprave, dobre kancelarije i ono što je jako bitno, imamo dobru firmu iza nas, Bekament, onda, a ono što je najbitnije da grad stoji za ovako ozbiljnog kluba, da je grad jedan pokazao jedno ozbiljno, ne samo što se tiče rukometa, nego i ostalih sportova, znači ozbiljno zainteresovanost i to sam ja retko video u Srbiji, ovo je jedan od najozbiljnijih gradova što se toga tiče. Rekli ste već u vašem izlaganju da najbitniji Bekament i da ne prati, odnosno da nije bitno šta će drugi uraditi, međutim ima prestrojavanje u drugim ekipama. Jagodina se pojačala, Naisa je ozbiljan rival i nanela je težak poraz ovom timu u prvom delu sezone. Pa jeste, znači oni su, Naisa ima dobar tim, Jagodina se pojačala, znači medicina će isto, opet ja kažem, ništa ne zavisi od nas, mi, evo, može da se desi da mi pobedimo sve utakmice u ovom sad prolećnom delu i da ne budemo prvi, jer osvojimo 18 bodova, što je malo da budeš prvi, jer Naisa ima 16, može da izgubi dve utakmice i da bude prvo. Medicinar može da izgubi tri utakmice i da bude prvi. Znači, mi moramo da pobedimo sve i nije sigurno. Opet ja kažem, mi treba dobro da se spremimo i da gledamo samo nas. Play-off je taj koji odlučuje ko će biti prvi. Opet ja kažem, imamo velike šanse u kupu. To je jako dobro i jako bitno. Znači, praktično smo bez obzira što igramo u finale Kupa Zapadne Srbije, praktično se plasirali na Final Four i da tu imamo veliku šansu. Opet ja kažem, ciljevi kluba treba da budu veliki, opet ja kažem, svi zajedno treba da se trudimo, od predsjednika kluba, od Nikole, do ljudi koji rade u upravi, do vas u kancelariji, gore Mire Radojičić i tebe, normalno da mi moramo svi da radimo. Opet ja kažem, očekujem da je ovaj stručni štab na čelu sa mnom, sa Đoletom, sa Zvonkom, sa Perom, sa Radom i sa Nikolom, da damo svi maksimum. Ako damo maksimum, ne treba da se plašimo ničega. Za kraj razgovora, ide se u Beograd junior u subotu, onda će opet biti pauze jer Naisa igra Euroklub. Zna li se kada će Bekament igrati prvu utakmicu kod kuće? Pa ne znam, nešto vidjeti, Naisa će sigurno pokušati to da odlože. Opet mi neki plan je da igramo tamo 17. februara kad bi bila prva utakmica, ali opet ja kažem, ne zavisi ništa od nas, mora dva kluba da se saglase i direktor lige, opet ja kažem, vidjet ćemo. Na nama je samo mi da se dobro spremimo, ne treba da se plašimo mi Naisa, mi treba da se plašimo sebe.